treba čovjek da deli to što ima i pomoranđe i grejpfrut i... Dobro, ličnu kartu ne možda deli, što je tvoja, ali deli banane i kiwi i pola sobe podeli, pa nek spavaju petorica, brade. Zašto mora samo ti sam da spavaš? Sebično se to. Nemoj samo da misliš na sebe i da jedeš ti pirinač, nego podeli s drugima. Ako si ti bogat, a onaj siromašan, što mu se smeješ u lice, što si ti bogat? A šta, a kletvo što ćete da te stigne ti bogatašu? A ima ona priča, bogataš bio i sluga. Sluga nije umro, a gazda umro. Eto, šta ti to govori? To znači da gazda je bio zao i nije teo da mu da da jede, nije teo da mu da da spava u istom krevetu gde je gazda, nego je sluga bio siromašan i spavao je u podrumu, brate, a ostao živ. A gazda žive u hotelu, tamo ono krevet, ono, a umro. Znači da ima Boga. Bog je veliki, ja verujem u njega, verujte i vi, jer on je nevidljivi. Bog je nevidljivi, Bog je u vašem srcu. Bog nije arhitektura, Bog nije Beograđanka, Bog nije banka, Bog nije materijalno sredstvo. Bog je duhovni čovjek, duhovno i daje ljubav i svima je dao ruke i oči i nos i vrat. A vi sve zloupotrebljavate. Ova ženska naplaćuje lepotu, ova hoće da bude najbolja, a ova druga neće ništa. Misli, šta je to sad? Šta sad ona neka žena koja je neka medijska zvezda, ona rodila dete i ona sad, njen muž kao, dovodi je kao, ona mora bude na televiziji, ona kaže rodila dete. A ona neka tamo siromašna žena, rodila 7 dece, nikad nije bila na televiziji. Zašto? Ono što je siromašno, nije mogla da plati billboard i to. I to je pravda. Ja morao da pričam u trolebusu, da bi ljudima pokazao put, iako smo skrenuli s puta. Ja moram da vas vratim na pravi put, a ne autoput, Beograd-Zagreb. I što se raspala Jugoslavija? Pa mnogo smo hteli. 20 miliona ljudi bilo, bolje da smo živjeli 20 miliona, a ne sad sa 5-6 miliona, a koliko je pomrlo, pola miliona, pa ispadne oko 2-3 miliona živimo ovde. Mrade, sve nas manje i manje ima, mrade. Nešto tu nije u redu, mrade. Wuuu, jedi kupus, mrade. Jedi kupus, mrade. 20 dinara kupus, mrade. Ali kuvaj kupus, nemoj da te mrsko, mrade. Nemoj da si lenj, mrade. Nemoj da si lenj, jedi kupus, mrade. Dobar je. Brade, zdravlje, brade! Život je kratak, kupit ću batak, brade! E, a što mi nisu dali materijalno, pa da im pokažem kako se to materijalno, kako se može iskoristiti za duhovnu energiju, a ne samo za materijalnu sreću, koja kratko traje. Ovo je gospodar vremena s vama bio i ostao zauvek. Brade!